baš lepo. Ajde, ko što je mali, ajde gore. A šta ako se gore? Pa sad si... O tome. Da. Da. Ajde, pomeni. A svi ćete gore, ja dole kao. A ti si... Pa. Misliš, ti si mali. I dalje si više od njega. Jebe, ti su... Šta si... Zagrli se, zagrli se. Ču se da zagrli. Kumi rules, Hiroshima, nega saki kumi, kumi. Kumi, kumi. Večeras da gasimo ove daš. Daš je bilo nekad mirno mjesto dok mi nismo došli. Jest. Ovo je sad, ovo je... Ovo je bilo bi dosadno da nismo mi tu. Jako je bilo dosadno. Bilo bi, da. Aleksandra čeka parti, pa će da gori uz... Pa hoće ako su sad skinuli, pošto... Skinut ćemo. Nisu na tvom... Pa dobro, bilo je baš rano, bila je friška. Pa kako su uzi znali dan? Sutra nas smo znali kako izvršati. Ovdje kreće tenzija, ja vas napuštam. Neću, sastanite. Ajde. Sastanite. Hoćete Darka da navučete na TikTok? E, već, slušaj. Hoćete, jer si imaš TikTok? Nije, ja to nemam. Imaćeš, kume, ja ću te snimati. Ja ovo, što imam snimaka tvojim moji, ono, još pre 12 godina. Ako to objaviš, kume, vidi, ja ću poznati i ti, i svi ćemo poznati TikTok zvezde, vidi mi. Ja. Bićemo najjače 100%. I težimo. Ali one snimke pre 12 godina. Da, kad me vučeš po stanu. Sačuvaj me, Bože, sačuvaj me. Sećaš se. Svašta imamo. Nije za neku pohvalu, ali... E, su mi pri sada, možemo dostavimo zvezdu večera za... Molimo vas, kuri, idemo malo... Ma, mi idemo malo, da. E, hvala lepo, ćao! Ajde, idem i ja. Čekajte me, ljudi!